Sutra stiže totalno pomračenje punog meseca i to u znaku bika. I šta nam to donosi? Kome će biti dobro, kome će biti loše? Čega bi trebalo da sačuvamo? Sve to zna astrolog Jelena Đokić, ona je moja gošća. Dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Srećom nije totalno, delimično je, tako da nije baš totalno. Dobro, ja sam rekao totalno. Ali većina ljudi se osjeća jako teško ovih dana, mnogo se loše spava, svi su bez energije. Kada god se puni mesec, pogotovo kada je u toku sezone eklipsi, san nam nikako ne ide na oči, u manjku smo energije. Naravno, ne godi nam ni ovaj vremenski roller coaster. Nikako. Ali ono što je važno i što treba za sutra da se zna, da će to pomračenje biti u znaku bika, dakle pomračenje meseca, što znači da su mesec i sunce u opoziciji na nebu, astrološki rečeno, i to se dešava u 22 časa i 25 minuta za našu vremensku zonu. Ono na što su ljudi obično navikli kada govorimo o punom mesecu jesu ti neki rituali koji se mogu tada upriličiti. Dobro, šta treba da radimo? Obično se piše jedno pismo koje zovemo pismo transformacije. Dakle, sve ono čega želite da se oslobodite u svom životu, bilo da je neka loša navika, tipa ako smo zavisni od duvana, od viška slatkiša, kafe ili neke osobe, što da ne, ili nekog odnosa. Znači, manje više sve ono što za novu godinu, kad donosimo te rezolucije, kažemo sebi, e, od nove godine neću ovo, neću ovo, to možemo i na... I to su ti već afirmacije, to se radi za mlad mesec. A ovde se razvezujemo energetski, dakle, napišemo sve ono što želimo da otpustimo iz našeg života i taj papir bezbedno spalimo u nekoj staklenoj posudi ili u tanjiru i pepeo se prospe po zemlji. Zašto se to radi? Zato što ima to transformišuće dejstvo i ona će pomoći da se te zgusnute energije razvežu. Većina ljudi kad zapali to pismo ostavi komentar da su se mnogo lakše osetili nakon toga, čisto da znate da to pismo može i da se gasi, što znači da su te energije i zavisnosti malo jače, ali slobodno nastavite da palite dok ne spalite potpuno. Aha, dobro. E, kome će danas biti dobro, kome će biti loše? Bik je znak Zemlje, planete Zemlje, je li tako? Šta će ovo pomračenje doneti planeti Zemlji koja je već ovoliko uzdrmana? Planeta Zemlje jeste pod vladavinom znaka Bika, samim tim i pod vladavinom planete Venere. I sasvim sigurno je da će doneti izvesne promene po pitanju financije, jer Bik je znak koji je vezan između ostalog i za financije. Dakle, tokovi novca se u narednih 6 meseci definitivno menjaju i transformišu. Takođe, pošto je Bik vezan za ishranu, menjaju se i načini ishrane, način kako se obrađuje Zemlja, način šta jedemo. Tako da to su te neke stvari koje treba obratiti pažnju, ali recimo, ako gledamo iz ugla mundane astrologije, u horoskopu Evropske unije mesec jeste u znaku bika na jednoj veoma malefičnoj fiksnoj zvezdi koja se zove Algol, tako da je narod u Evropi u simbolici tog meseca u znaku bika pod vrlo velikim ispitima. I ono što definitivno ne ide u prilog Evropskoj uniji je vrlo mogući raspad same Evropske unije do 2025. Raspad? Tako je. Pa to je za 2 godine manje. Tako je. Tako je. Nisu baš najpovoljniji aspekti po pitanju Evropske unije. Ali ako si mislio šta će možda, recimo, koji će znaci biti najsrećniji... Ne, to hoću da te pitam, da, ali htio sam aj prvo ovo globalno da prođemo kome. Pa generalno tenzija je vrlo intenzivna, znaš. A ovaj najnovi koji je već 20. dan danas sukob, šta s njim biva? Vidi, drago, eklipse se uvek dešavaju 2 puta godišnje. Prvu eklipsu, pomračenje sunca i meseca, imali smo krajem aprila i sredinom maja. Jasno ti je da se između ta dva datuma desilo, recimo u Srbiji, 2 masovna ubistva. Dakle, nije bila laka energija. Obzirom da je tada bilo pomračenje meseca u Škorpiji, a sada imamo pomračenje meseca u Biku, Bik i Škorpija su osa suprotnosti, slična se energija prenosi, nažalost prenosi se na ceo svet. Nije neobično što se baš sada dešava ovo jedno, kako da kažem, krvoproliće u Gazi, prosto na toj teritoriji, i to je zaista slika tih svih majki koje plaču, dece koje plaču, tako da, nažalost, neće se još neko vreme ovo smiriti. Nisu baš dobre prognoze za taj deo sveta i generalno za svet.
Da. Rekli si dva puta godišnje se dešava poročenje. Dva puta godišnje, da. A šta nam, dobro, to sam rekla, šta nam donosi mesec u biku kada gledamo planetu, a šta nam pojedinačno? Zamolit ću te da kreneš od... Šta bi kome moglo da zanese? Šta bi kome, šta donosi ribama u poznaku strelčevima sa mesecom u biku? Da, da, da. Šta donosi ribama? Ribama, ova eklipsa i jeste srodna i nije srodna, zato što ribama malo pravi pometnju tranzit Saturna u ribama i ribe su bez energije. Saturn je ušao 7. marta ove godine u znak bika. Pa samo ste malo umorni i sve vam ide, nego vi niste baš navikli da sednete i da ispoštujete odmor. Odmor isto treba ispoštovati, tako da kada god drage ribe i svi koji imate poznak u ribama, kada ste umorite, sedite, ok, po neki put malo i da se odmorite, da ne radite ništa. Dakle, zbog toga su ribe bez energije. Što se tiče, ajde, top tri neka znaka kojima bi ljubav mogla da bude naklonjena, to su definitivno znak i poznak Jarac, znak i poznak Škorpija i znak i poznak Rak. Dakle, to su ljudi koji mogu imati malo više sreće po pitanju ljubavi u narednom periodu. Kada su financije u pitanju, top tri znaka su nam znak i podznak Ovan, Vaga i Vodolija. Tako da Ovnu se ovo pomlačenje dešava u drugom polju, polju financije, tako da shodno tome Ovan može ulaziti u neke jako dobre financijske aspekte. A što se tiče, na primjer, top tri najsrećnijih znakova, to su definitivno rođeni u znaku i podznaku Device, Jarca i Raka. Ribe su tu negde između i okej im je i nije okej. E sad kažeš pomračenje meseca u znaku bika, pa moj mesec je u znaku bika. Sad zavisi u koje ti polje horoskopa pada taj tvoj znak bika i onda gledamo koje se aktivira oblast tvog života. Eklipse su značajne da se pokrenemo. Nije laka energija, definitivno, ali ono što jeste savjet za sve znakove u ovom periodu je da probude to neko svetlo u sebi i da se preispitaju koje su zapravo sopstvene vrednosti koje svako od nas želi da ima i živi u ovom trenutku kada je sve samo nije po PS-u, jel? Da. Nekako sada je sve dozvoljeno. I kaži ti meni ovaj Saturn kog si malo prepomenula, koji na periodu 29-30 godina nailazi i on je sad u znaku riba, kada ono odlazi odatle? Saturn jeste ušao u znak riba ove godine 7. marta, ostaće do 14. februara, ja mislim 2026. Otprilike se zadržava 2,5 do 3 godine u zavisnosti kroz koji znak prolazi. Znači, nemamo 2-3 godine energije da ćemo... Pa dobro, da ti kažem, nije Saturn toliko loš. Posmatraj ga kao učitelja, ne kao mučitelja. On je uglavnom pogrešno predstavljen u medijima. Saturn je taj koji traži da se postavi struktura, da se postave ciljevi. I sad primjera radi, ako je znak riba tvoje 10. polje u horoskopu, a 10. polje se odnosi na karijeru. Eto prilike da se preispitaju strukture, ciljevi, planovi kada je karijera u pitanju. Ako ide kroz 7. polje, onda aktivira se polje braka. Dakle, šta je suština sa Saturnom? Da se prihvate te lekcije. Ono što ću ti reći da je poslednji put Saturn u znaku riba bio 94. i 95. Setit ćemo se svi kakva je energija tada bila. Nije bilo lagano. Bilo je isto mračno, bilo je isto depresivno, bilo je isto teških trenutaka. Tako da, osnovna priča ovog Saturna u ribama je briga o mentalnom zdravlju. Imao si goste malo pre koji su pričali na tu temu. Sad je glavni fokus da pričamo sa ljudima, a ne da se zatvaramo u sebe. Sad će mi mnogi zameriti što privatizujemo ovo, ali šta ću? Imaš priliku? Imam priliku i mogu da iskoristim. A oni koji žele, nek ti se obrate pa nek saznaju detalje. Šalim se malo, ali astrolozi ističu da svi koji su rođeni u fiksnim horoskopskim znacima treba da budu na oprezu. Šta su fiksni? Pa dobro, sad ovako da malo edukujemo, imamo kardinalne, fiksne i promenljive znake. Fiksni znaci su bik, lav, škorpija i vodolija. Zbog čega... Gde si pronašao taj podatak da moraju da budu na oprezu? Zbog verovatno ovog pomračenja u meseca. Pa da, ovo sad što pričamo, da. Pa ništa specijalno. Evo, rekla sam, na primjer, da Škorpija je u top 3 kandidata za ljubav. Ti si malo pre rekla da im dobro ide sve. Da, da, da. Nisu eklipse nužne samo da bi se desilo nešto loše.
Neki put, iako dođe do raskida ili razvoda braka, ne znači da je to loša stvar. Ne znači da nije svako zlo da štetu načini. Nekada i neke izazovne situacije budu blagoslov. Tako da samo treba razmisliti da li nam je dobro sa nekim ili nam nije dobro sa nekim. Ono što jeste glavni fokus, opet ponavljam, je to da pričamo i da radimo na sebi, jer samo ljudi koji rade na sebi u svakom segmentu mogu da napreduju u ovim izazovnim vremenima. Dobro, ajde da te pitam za kraj, kada pričamo o tom punom mesecu, kako on utiče na naše osjećanja? Malo pre si ti pomenula, što mogu da potvrdim, nesanice su prisutne kod mnogih, a šta nam se sve dešava u tom? Šta treba da radimo? Jednom prilikom, ako se ne varam, kad si bila ovdje, si mi rekla da je to, je li to za pun ili za mladi, ne znam, da možemo da postimo, da se probudimo na vodici. Tako, 24 sata post vodom je jedna od tehnika koja može da se primenjuje kad god je pun mesec ili kad god je mlad mesec. Naravno, svi moraju biti potpuno zdravi. Post vodom ne mogu konzumirati oni koji imaju bilo kakavo oboljenje, posebno ne bubrega, ili žene koje su trudne ili su porodilje. I post vodom u ovom slučaju bi počeo 28. oktobra u 22.25 uveče i zapravo bi mi celog 29. bili na tom postu vode, što nam i odgovara. Ovaj put je li nedelja pa je neradan dan, a kad god se posti na vodom, onda treba malo više i mirovati u kući, slušati neku lepu muziku, upaliti neku lepu sveću, neko mirišljavo ulje, tako da to su ti neki mali rituali koji su zgodni. Ono što jeste nezgodno, kad god se puni mesec, žene su podložnije različitim valerima emocija. Muškarcima više godi kad je mlad mesec, zato što je mlad mesec energije novog početka, muškarcima nadođe snaga. A žene uvek polude nekako. Malo pre smo komentarisali kako je okej da se pred pun mesec pojede burek sa kolenicom, primjera radi. I to je skroz legitimno. Jel imamo izgovor da se mesec puni? Ali ono što jeste važno da znamo je da su sve emocije mnogo burnije. Pogotovo sada kada je mesec u znaku bika, on je tu stepen u svoje egzaltacije. On je tu veoma jak i stabilan, ali ga remete tri planete iz znaka Škorpiona koje su preko puta, Sunce, Merkur i Mars. Mars u Škorpiji je vrlo intenzivan. On hoće da donese ove sukobe, ne samo ratne, nego i sukobe na svakodnevnom nivou. I dok sam dolazila do vas, mnogo ljudi svira. Što svira? Haos je u gradu, kao dan. Izgoreo autobus na Brankovom mostu. Da, ali nemaju ljudi više razumevanja da nešto loše može da se desi. To je suština meseca u Biku. Usporiti, polako, ne jurcati, ne kačiti se na ovu nervozu. Mars, Merkur, konjukcija u Škorpiji je nervozan. To je slika zapaljenog autobusa na Brankovom mostu. Da. To je ono što treba obratiti pažnju. Ljudi, tri put cecite, jedno merite u narednom periodu i ako san neće na oči, razmislite kako kvalitetno da promenite svoje živote za sve znake vaši. Da. Mnogo ti hvala. Nema na čemu. Sigurno sam si dala dobre upute mnogima šta da rađe. Ja verujem. Hvala vam na pozivu.